Opet sam sanjao bljesak metala što ispod pera ježi mi kožu i svakim bljeskom ko da sam bliži ili loncu vrelom ili hladnom nožu. Opet sam sanjao vrisak u tami i krv na panju i glave mrtve. I opet ne znam je li taj vrisak očaj dželata ili očaj žrtve. Ne plaši mene, velika voda, ni sve što krije taj modri vir. Žile mi lede kad vetra nema. Gluvo je podne, preteći mir. Oko nje lete kapi što svetle, a mene strelja njen pogled strog. Gluvo je podne, bubnjeve čujem. Maršira odjek ćutanja mog. Thank you.
kuda pobeći u ovaj dan, u gusti sneg, u pusti vrt, pasti u meki, bolesni san, kao smet pod led, u smrt. Kuda pobeći u ovaj čas, kristalno prazan, slep i čist? O, gde su vrata, gde je spas? Srce mi šuška ko suvi list.